ostani kod kuće. Najčešća je poruka koja se od proglašenja pandemije koronavirusa ponavlja širom planete. Ne zato što su neposlušni, nju ne primenjuju beskućnici, ljudi koji kuće nemaju. Zabranjeno, to je zabranjeno kada ja moram ovdje. Ja nemam ljeba, ja ako ne odem po kantama, gospoda, ja nemam okren da živim. Nemam. Mislim da ako postoji neka ranjiva grupa, to su oni koji ne mogu da se sakriju. Oni jednostavno, nažalost, i žive kao beskućnici prilično ovako izolovano, pa se i ne očekuje tu da će biti nekih dodatnih problema. Neizolovani, ali posebno ugroženi su i ljudi koji žive u takozvanim neformalnim, a zapravo nehigijenskim i neuslovnim naseljima. Među njima je najviše Roma. Sad je za nas, što kažu, ubi Bože. Vidite uslove u kojima živi, naravno da su njihove potrebe mnogostruke. Dosta se plašimo od ovog virusa, ali kad ne možeš da radiš, nemaš ti da jedeš, nemaš ti higijenu, deca traže. Tražu. Znači, kao svi deca što traži, moja deca traže. Strah od virusa, ali i osjećaj usamljenosti sa njima dele i ekonomski najugroženiji. Ja sam zaboravljen od strane države od kada sam se rodio. Ne postoji nikakva mogućnost za ono što je trajalo godinama da ih vi rešite preko noći, ali jedno je sigurno, dakle, nije izostala reakcija nadležnih organa. Da li bih volio da se brže reagovalo? Volio bih da se brže reagovalo. Žao mi za Romi, da mi umre nego ovdje, ja ću da poludim. Šta im sve fali, kako se čuvaju, mogu li boljem da se nadaju, pitanja su koja donose insajderove male, velike priče. Ovog 8. aprila, 30. jubilarni svetski dan Roma, bio je u četvrtoj nedelji vanrednog stanja i šestoj od prvog slučaja registrovanja koronavirusa u Srbiji. Evo ga ovaj. Da su Romi najugroženija kategorija naših stanovnika, to smo znali i pre vanrednog stanja. Vanredno stanje je samo multiplikovalo sve one probleme koji su zapravo oni imali i pre toga. Radio sam sa Romima godinama. Tu se jako sporo menjaju određene higijenski uslovi i određene navike. To se sigurno neće promeniti za ovih nekoliko nedelja. Pa ipak, Međunarodni dan Roma obeležila su saopštenja mnogih nadležnih institucija u kojima se isticalo unapređenje njihovog položaja u različitim oblastima. Uz čestitke stigla je i preporuka da zbog pandemije koronavirusa umjesto poljubaca podele osmehe. Ovog puta to je teže nego ikad. Koronavirusa, to je opasno. Mi čujemo svaki dan vest. Ne daj Bože, ako jedan zakači, gotovi smo onda. Vodimo računa u decima, znači jedino kad je ovako dobro vreme, izlazimo tu u dvorište, sednemo sad dva, ulazimo unutra i ne izlazimo. Ali se plašimo od toga, jer najviše sad treba da bude higijena i to što kaže oni, ali džabi higijena kad smrdi nama ovde. Mi uđemo unutra, jedemo leba, to i sedimo unutra, zatvorimo naše vratu. Ja ovako zatvorim pozadi. Sedimo unutra i ne izađemo više. Plašimo se, čuvamo decu, čuvamo sebe. Znači, kad čuvaš zdravlje, imaš sve. Najgadnije nam je to što smrdi ova smeća. Jer ipak nam je unutra, mi vodimo dosta higijene, to čistimo, ali što se tiče toga, borimo se. U ovom trenutku u Srbiji je evidentirano između 5 i 600 romskih naselja. Većina je neuslovno. Koritu se kupamo, nemamo kupatilo i to. Jedva sa strujom se borimo, sa vodom. Ponekad imamo vodu, ponekad nemamo, jer gašu nam vodu i tako. Mi imamo neku vodu, ona dođe 2 sata dnevno, onda je nema, onda je ima, punimo bidonim. Mi smo i prije smo se pravili isto kao i sad, ali sad moramo malo više da vodimo računa. Oko 2 godine nema ovdje kontejnera, jel? Pa, jel ima 2 godine ljudi, da? Više. A oni su bili
opština, država, šta ja znam, čistoća, su bili našli penal kao oni su zatrpali kontejner, pa mi smo ga zatrpali zato što niste došli na vreme da ga uzmete. Ovo je problem. Ubiše nam pacovi ove godine. To je nenormalno. To noću, kad bi potrčao pacov pored vas, kao da to neko jagnje ili toliko je to veliko, toliko je to. Ubiše nam ove godine. I ono što treba uraditi u ovom trenutku urgentno, koncentrisati se na one mere koje će doprineti poboljšanju higijene. Ono što je najnužnije, a to je da se njima pribavi ona sredstva koja su na raspolaganju ostalim građanima. To su sredstva za higijenu, za dezinfekciju. Držimo se mi, peremo ruke i to. I dok radimo, onda imamo malo, ali sad ovo, Boga mi, nemaš pare da kupiš ni sapuna, kamo nešto drugo. I sad je ta maska bila pre nekoliko dana, znači pre dva meseca, 20 dinara. Sad je 200 dinara, 180, 200 dinara. Neko je napravio, neko ko je imao, delio, a nama niko nije ovde došao do delio. Pa do skoro nije ni bilo po apotecima, a sad vidim poneko napravi, neko je pravio, evo ja sam pravio. Imam i original drugu. Ovde kod nas se još nije desilo niko da se razboli. Idemo doktoru, imamo knjižice, imamo zdravstveni karton otvoreni. Neko ovde, neko u Banovom Brdu i tako. Mi ako osetimo da je neko bolesan, od nas će otac, majka, ujak da ga vodi doktoru, nećemo ga pustiti tu da ga držimo, da ćutimo svi to, sigurno. Hvala Bogu, nijedno nismo bolesni. Niti deca. Nije ništa slično dešavalo ovih dana. Ništa, molim Boga, nikada ne bude. Mi za sada nismo imali situaciju da je to posebno zahvatilo neko naselje, pa da imamo posebnu dodatnu brigu o tome, što ne znači da o tome ne promišljamo i ne spremamo se. Za sada tu nema otkrivenih nekih žarišta. Ako bi bilo, onda bi se moralo posebno raditi kao sa svakim manjim žarištem. Skoro nema dve nedelje da mi je bila sestra bolesna. I par puta smo zvali, nisu došli. Samo ostanete kući, ostanete kući. Imaju i ni posla sad preko glave. Bori se sa drugim, znači ima previše bolesnika. Strah od zaraze među njima se prepliče sa strahom od gladi. U vanrednom stanju sakupljanje sekundarnih sirovina, ono od čega većina živi, više nije moguće. Ne može, ako smo danas, ako izađem sad, ja uzem kolica, radim sa moje dete. Izađem, uzimam možda taj virus ja. Od mene, moja deca, od moje dece, deca do dece, će da bude posle haoz. Šta sam to radio? Celo bi naselje sve zarazio. Imam jednu kulicu, evo od muža što mi je umreo, za to kulicu, on kad je umre, kaže ženo, uzmi kulicu, izađi, radi. A vidi, sad ne možemo, što je ova koronavirus, ne možemo mi da izađemo da radim, majko. Znači, završam ovu decu sa te flaše, radio sam po kante, skupljavu tu sirovinu, prodobi, da izdržavam sebi i decu. I sad kad toga nema? Kad toga nema, evo pa vidite, nema šta da vam pričam, ovo je situacija stvarno je 90% nemam nego što imam. Znači ne smeju da izađe, ste videli sam, znači kako je stigla murja, čim se nakupi to. Znači puno njih koji su izašli da radi, odmah su ih vratili. Nekog su ga upisali, dali su mu kaznu. A odakle njemu da plati taj čovjek te pare kad nema odakle da uzme? Jedino da ide u zatvor. Znači pola naselje trpiju gladni, nemaju šta da jede. Zbog toga je potrebno da lokalna samouprava, pored ovih sredstava za higijenu i dezinfekciju, im obezbedi i hranu. Ovu vrstu problema ima i druga ugrožena populacija, beskućnici. Ja nemam ljeba, ja ako ne odem po kantama, gospoda, ja nemam oklen da živim. Nemam. Oni su se, nažalost, delimično hranili tako što su koristili otpatke koji su drugi ostavili. To sad ne smeju ili nema njih otpadaka više, tako da je uznemirnost potpuno prirodna. Pored svih ovih poruka, samo izolujte se. Oni se osjećaju dvostruko izolovanim zato što su prosto nevidljivi, neprimećeni i ostavljeni na vetrometini praktično.
Jedino mesto gde beskućnici iz Beograda privremeno mogu da nađu utočište je prihvatilište za odrasle u Kumodraškoj ulici. Mi imamo podatak za 17 osoba da su, da tako kaže kolokvijalno, sklonjeni s ulice, testirani da se nalaze u prihvatilištu, a svakodnevno dobijamo podatke o tim licima, u zavisnosti kada policija svakako na njih naiđe. Jer je ona prvenstveno u kontaktu s njima, ne u smislu hapšenja, lišavanja slobode, nego pomoći da se oni prvenstveno testiraju, a zatim sklone u prihvatilište. Kapacitet prihvatilišta se godinama ne menja. Predviđen je za oko 100 korisnika. I tokom zime, i tokom kriznih situacija, poput naše sadašnjice, potrebe beskućnika premašuju kapacitete prihvatilišta. Da li su kapaciteti sada povećani i koje mere zaštite su preduzete? Iz grada Beograda nisu odgovorili. Smatram da u interesu javnog zdravlja se moraju naći način da se neki javni prostori obezbede gde bi beskućnici mogli da koriste njih kao skloništa. To je apsolutno neophodno. Prihvatilišta i skloništa za početak, kojih inače u Beogradu, osim onog jednog koji imamo, koje je značajno, ali je premalo kapaciteta, nemamo sada, su najveća potreba. Nevladine organizacije prve su reagovale i ukazale da je u slučaju beskućnika, neformalnih romskih naselja i socijalno najugroženijih, važna brzina i koordinacija u pružanju pomoći. Delovalo je da ih je vlada čula. Kontaktirali su sve one za koji su znali da rade sa ovim ugroženim grupacijama, mislim na beskućnike, na romsku populaciju naseljima, i pitali šta vi smatrate da su glavne potrebe, i mi smo odgovorili slično kao i kolege iz drugih organizacija. Zvaničnog odgovora na predloge, međutim, nije bilo. I onda čekamo i najvažnijeg igrača, vladu, da povede, jer bez njih to neće moći da je. Inače, opterećen sistem socijalne zaštite, kojima po meni je bio apsolutno neophodan rad i saradnja sa civilnim društvom, sada je još onesposobljeniji, tako da kažem. Cisterne koje bi se postavile kao što u tople dane inače imamo, na nekim punktovima u Beogradu, gde bi ovi ljudi mogli makar da najosnovniju higijenu održavaju, naravno sa nekim sapunima i sličnim sredstvima, su nešto što apsolutno može da se uradi, i ne vidim zašto se ne bi to uradilo odmah. Ja bih tu čak dodao i mogućnost otvaranja javnih toaleta ovoj grupi, da makar mogu da koriste njih u nešto higijenskim uslovima nego što sada rade. Najkonkretnije prve reakcije bile su apel poverenice za zaštitu ravnopravnosti, da se učini sve kako bi se pomoglo invalidima i socijalno najugroženijim kategorijama. A najučinkovitije preporuke zaštitnika građana, da lokalne samouprave krenu u hitne akcije obezbeđivanja higijenskih paketa i hrane. Da bi nam se do sada javili Kragujevac, Kruševac, Negotin, Rekovac, Doljevac, Boljevac, Aleksandrovac, imamo podatke da je to urađeno i u Nišu i u Prokuplju. Ono što je važno, ponavljam, to je da ćemo mi svakodnevno vršiti, ajde da nazovem, i pritisak dok se ne budu ispoštovali naši zahtevi u obezbeđenju ovih paketa i dezinfekcije romskih naselja, i ono što je najvažnije, a to je da se u tim romskim naseljima obezbedi voda kako bi mogli da nesmetano održavaju ličnu higijenu i higijenu prostora u kome žive. Među onima koji su reagovali je i Beograd, koji je u saradnji sa Crvenim krstom podelio prvih 700, a priprema još 1700 paketa. Danas je svaka porodica dobila 2 šampona, 8 sapuna, 3 kg deterđenta za veš i litar deterđenta za sudove. Ovo je donacija UNICEF-a na našu inicijativu, jer smatramo zaista da je u ovim uslovima, kada je higijena jedan od načina za borbu protiv koronavirusa i preventiva, onda je procena bila da je ovo trenutno najkorisnija pomoć. Veliku pomoć predstavljale su i narodne kuhinje, koje i pored vanrednog stanja u Beogradu nisu prestajale sa radom. Na 54 punkta deli se oko 11.000 obroka dnevno. To daju ponedeljak, utorak i sreda, i onda to daju jedan dan kao za jedan dan, kao obrok jedan dnevno. Boga mi teško. I koliko to bude? Bude za celu nedelju? Ma te, za celu nedelju. Nas osmoro ima šta uzimamo. Uzimamo makarone, jogurte, paštete, hleb. Hvala od njih što nam daju to, da imamo bar.
Ja htjela sam da idem, pa čula sam što je ova koronavirusa, nisam mogu da idem, strah mi je. Strah vas je? Kad prođe ova, hoću ja da idem da pitam tamo. A dobro, a kako ćete do tada da se snalaziti? Biće, da će Bog, šta da radi? Ako se ovako nastavi, bit će Boga mi problem. Možda će ljudi imati će da slomu radnje, će da slomu nešto. Ma kada imaju da idu, će da, da imaju da jedu, da piju. Ali molim Boga da to ne dolazi do toga. Prema najavama države do toga ne bi trebalo da dođe. Ministar za socijalna pitanja je najavio da će ugroženima u najkraćem roku biti dostavljene neophodne namirnice, cisterne sa vodom, kontejneri, a da će lokalnim samoupravama biti naložene periodične dezinfekcije naselja. Prvu pomoć su ove nedelje dobili i beskućnici, zahvaljujući reakciji nekoliko humanitarnih organizacija. Kada niste u stanju da se zaštitite, onda prosto ignorišete šta može da radite. Neki se naravno brinu, ali neki pokušavaju da se ponašaju kao da se ništa ne dešava. Prirodna ljudska reakcija, rekao bih. Verujte mi, narod veruje veoma puno da bi pomoć, pošto ja nemam posao, nisam zapošljen, veoma puno. Ne samo meni, nego mnogim, mnogim ljudima. Sada je bilo sve usporeno zato što je tržište prosto opterećeno ili je sporije snabdevanje. I nismo mogli tu količinu naći na jednom mjestu, pa smo uzelo vremena da bismo sve to nabavili. Ali evo, konačno smo zaokružili tako da kreće. Stani u red, brate, šta si posebno? Evo, paket za dva dana. Sredstvo, dodatno još da imate kao dodatnu meru zaštite. Neđa, Stojane. Evo, Stojane, izvolite, ovo je paket za vas. Ne vam ne treba masica. Ma imam. Stojane, u petak isto. E, hvala. Mi smo ovu prvu količinu pomoći u vidu paketa pripremili da traje 2 mjeseca i da otprilike najugroženijih 50-60 beskućnika dnevno snabdevamo paketima koji sadrže dovoljno nutritijenata u smislu hrane, vitamina i onih zaštitnih higijenskih sredstava, uključujući maske i alkohol. Ali već kao ako kad ima ovaj donacije da se pojede nešto da ima hrane, pa onda malo nade sebi, a ovako ne može, u koji smo bez posla, teško. Glavni problem je što svi oni su imali neki neformalan način prihodovanja, zarađivanja. Bilo da su to bili neki privremeni poslovi sa ugovorom, bez ugovora, koji su imali, ali koji su uvijek bili tako na određeno vreme, sad su oni praktično sve njih izgubili zbog čitave situacije. Tako da ta neka sigurnost je izgubljena kod najvećeg broja njih. Psihološka podrška i njima je veoma važna. SOS telefoni, kažu u Adri, nikada nisu više zvonili. Mnogo veći broj njih od onih koji su zvali nas su i po nekoliko puta dnevno zvali upravo uplašeni, teskobni, neki su čak i paničili. Uglavnom su prva pitanja gde mogu da dobijem hranu, gde mogu da dobijem nešto drugo što im je potrebno, a zaista je hitno. Tako da da, to je primetno, to je dominantan doživlje njihov. Teško vreme, znači ovo zadesilo nešto najgore što možda postoji u svetu. Ja im skidam kapu, to bi trebao svaki normalni građanin da se pridruži sa kupljenju u Adri i da mogu da dele hranu na ulici. Sve ovo nas je snašlo, da kažem, nenadano, tako da ne mogu da tražim da bude sve ispunjeno što bi bilo ispunjeno u normalnim uslovima, ali mi je vrlo značajno, a to je da je shvaćen problem tih najranjivijih grupa. U cilju boljeg razumevanja položaja ljudi u neuslovnim naseljima, Kancelarija poverenika za zaštitu ravnopravnosti i Nemačka agencija GIS prvi put su neposredno pre proglašenja pandemije sproveli istraživanje među žiteljima baš tih romskih naselja. Vanredno stanje zbog koronavirusa sprečilo je i planirano javno predstavljanje nalaza. Nedvosmisleno su rezultati pokazali da Romi faktički ceo svoj položaj doživljavaju kao diskriminaciju. Ukazuju na to da oni čitav svoj život doživljavaju kao zapravo jednu vrstu nepravde. Zadovoljni su negde sa svim propisima koji postoje, ali smatraju da treba mnogo više da se radi na njihovoj
implementaciji. Da se vidi za ovo deponije, za ovo smeće, bar da se čisti, da imamo bar malo higijene, koliko toliko da se vidi da se čisti to. Eto, toliko. Šta je to za državu? Akcija svake godine, na primjer, da počiste. Šta je to za jednu državu? 5-6 tura kamiona za godinu dana ili za 6 mjeseci, ali eto. A se osjećate zapostavljeno? Da, da. Da, potpuno zapostavljeni, a mi smo državljani Srbije. Imamo pasoš ovdje, ličnu kartu, prijavljeni smo ovdje svi, deca, skoro svi. Svi skoro smo prijavljeni ovdje. Jesmo zapostavljeni. Svakako da je sada njihov život postao još teži i komplikovaniji. Imali smo, kako da kažem, 20 kila na leđa, sad imamo 40. Tereti. Milion ljudi što je kipa sa... Kipa sa puni, letna. Zaštitnik građana tvrdi da će kontrola sprovođenja mera biti stalna. Dok ne budemo saznali od samih Roma koliko je praktično uspela, da tako nazovemo ova akcija, nećemo prestati sa pritiscima na lokalnu samoupravu. Naravno da su njihove potrebe mnogo veće i naravno ćemo mi u skladu sa mogućnostima pokušati da im pomognemo. Apelujem na sve one koji mogu, mislim i na preduzeća i na pojedince, da nam se jave i da tu pomoć usmerimo onima kojima je najpotrebnija. Vanredno stanje ne sme nikome da bude izgovor da zaboravimo one koji su najranjiviji među nama. Evo, oni upravo govore o čitavom našem društvu. Da nam pomogne što se tiče, da nam donese namirnice, jer nemamo stvarno. Naš život je težak i bez ovoga. A sad pogotovo bez ovoga još teži. Daj Bože da budemo mi živi, zdravi. Posle ne znam šta će da bude to. Verujemo da će proći ovo.